Pa gdje je Tijana sad? A nemoj ti da me turiraš, ti kao njegov drug i kao moj drug, ne, pa nemoj. Šalim se, malo. Turira me pola kuće, ali ne mogu, ali ne očekujem od svojih drugara ovdje bliskih ljudi da me ti pra... Zezam te, samo malo se šalim, dosadno mi, ne znaš šta radiš, ubiću se. Umjesto da se... Ako neko će ti kaži, ja ti mu kažem kako jeste, ja tebe. Ja mu kažem da bilo, ja. Pa ne, sad ću mu kažem. Ti, kao moj drug. Ti si moj drug, ne možeš mene da turiraš. Šalim se. Kaži da je turio, beže tamo, ima ljura. Šta? DGT, došla DGT, direktno. Pičko je, da. Lil Brox, pička. Što si mu verio sad? Šalim se, dosadno me, dosadno. Šta si zinulo, jebem te usta mala. Načelik. On mi načal svi svoje devake i nikad ne bude menjaš. Ana mi je top, majke mi. Ne voli on to, on voli da ga riba jebe u mozak. Da se... Češ, ti pite večeras, ti pite večeras. Ali brate, nemam puno alkohola, ja nemam para. A dobro, ja sam pozajmio. Ja se nalazim, je bilo. Ne, tebi ne treba alkohol, što ćete? Na devojku. Treba mi li. Imam, neka mu je Dijana jednu pivu. Imam ja jednu. Hoćeš iskreno? Da li je to napravo? Mislim. Ne, mislim, nećem. Nećem. Mislim. Ja isto, nadam se. A šta je bilo? Šta misliš? Nemojte me, to onda da ja pričažem iskreno. Ja ne prenosim ništa. Ako hoće, onda kaj važno. Znači, što isto vrijeme da kažemo. Ti? Čezar. Mislimo da nećeš da napraviš stanje. Tako je. Ali, ovaj, mislimo. A on jade hlebu, kaže, ja već ti isplanirao, da uvoj ti mi kurat. Ja sam dogovorio se jednom. Šta? Odgovor je da, ili hoću ili neću? Pa ne znam ja, pa da ne... Ja idemo da. Ne, ti si retardiran, dečko, 100%. Ne, sad ozbiljno si retardiran. Si retardiran? Ne bavam. Šta misliš kao kurac? Pa nemoj to da radiš, rekla sam. Šta misliš šta da kaže, ja mislim da neću. Mislim ja da neću. Isto što si ti rekao, sam isto rekao, isto sam rekao. O, debil, majke. Ne, sad ti meni objasni. Pa lud, debil, nije, odmah kaže da je debil. Al džabe, viš, on ne želi da kaže da neće. Ne znam što misli da hoće, nego on ne može prosto da kaže neću. Ja mislim da sam bravo. E, viš. O, pa će ti oči izmeniti. Drvo, špored, drvo. Ne, ne, neću, ne jedem hleb, bre. Aho, prosti, molim. Ja sam sređen ti dan. Idemo lakše, volim ovo. Ja čisto. Mislim da mi ti treba pić u čast. Ja ako budem pila i on bude napravio sranje, ja napravim... E, to ti kažem. Pravim... Uuu, i on se pečka, brate, ne, možda tako, da ti praviš sranje. Ne ulazim, brate, uzasim, mjetam iz oči. Majke mi ne mogu. I ti isto. A te problem imam ozbiljan. Ali šta je razlika, što ja neću napraviti sranje, nijako ga ti napraviš, jer možeš samo jedno. Ja ne želim. I to je to. E, pa to je drugo, pa tako kažeš, što ne smiješ, kažeš da je spinoza. Dobro. Ajde, reci, dođi vam, Zavar. A kako nestaje, a? Jebote. Ali je sad reda, da ću čisto vešti ima jedna govorna. Nije, ali to da mi je drug. Njega možda kažeš sve. Isto kao što ja njemu kažem sa strane, tebi sve prenese. Isto kao što ti njemu kažeš, on meni sve prenese. To nam je drug, to je neko naš. To nije neko sa strane. Bez uve! O, pa ti možda kako će. Kaži? Ima bilo nešto da ti kažeš. Kaži da? Neće, sad misli, neće ti kažem zato što ćeš ti da misli da sam ga ja nagovarala. Aj, kaži, kaži. Kako ne znam šta govorim. Ili kaj na a kaži mi, oj, ako ti piješ, a on ne bude se napio, šta bi onda bilo? Si još ja mišao tome, a? Ništa.
Takav bi bila, ja nekada bi bila, to je zanimljivo. Ja da se napijem, onda je trezno, sam ne bi imao problema. Ja i pijana znam šta radim, i pijana je to, to i čao. Sada ti ne radiš, a da li bi možda povišila ljubomorisala? Ne. A druga stvar, onda se napije, i ja da se napijem, onda napravi sranje, ja ga neću napraviti, jer može samo jednom da ga napravi, ja neću ispasti debil i kreten da uradim isto što i on, ja ću ispasti gospođetin, on će ispasti debil i sa mnom je završio i to je to. Ja sam gospođetin u svakom smislu, stoji da bi smalo kloše. Da je sranje samo ako nešto s nekim muškarcem uradi. Ima više sranja. Ona bi počela pričati o nekom sranju koje ne postoji, onda bi nastalo sranje nijod. Ne, to je ona. Ne, ona je tu sranje. Nije muškarce, to želeš? Ne, nego... Nego bi počela meni sad bez veze. Naravno, ako stoji sa Nitom ovako i priča i smeška se, ne treba da napravi sranje. Malo da, ne treba to raditi, ali igranje neko... Slušaj, šta, aj samo mi objasni. Ne, evo samo mi objasni. Evo ti. Igranje neko s nekim drugim osobom. Šta radiš sa Nitom malo pre? Ništa. Šta radiš? Šta pita? Evo ja pitam tebe šta pričaš sa Nitom, šta smeškaš sa Nitom preko stola? Ne, šta se smeškaš sa Nitom preko stola, šta pričaš sa Nitom? Šta šapućeš sa Nitom? To me interesuje. Ne znam ništa, deš ona do sa. Ja što ne mogu? Ono, aj molim ti izvadi mi oči, stavi mi ringle, ono kao... No, da sad jel zajedno, jel zajedno. Vidim da će biti nova ljubavna vezana. Ne pričamo o tom, smeštanju, upreko stala malo prije se bilo. Ti to zadovoljilo ego? Ne. Okej, nema veze, ajde, ne, sad ti ništa ne prebacujem, sad samo sam pomenula to, ne bi ni pomenula da nije to. Posmatri situaciju. Čekala bi ona večera. Posmatri situaciju kad ja pogledam negde, kao malo pre Markus to da odgovara. Aaaa! Idemo, rat! Srku tebra, ne ono šta. Ali čekaj, ja to ne spominjem, ona spominjem. Mene zanima samo kako bi bilo, kada bi imao večeras, da to nije Anita, ne znam, Lupić, Tijan. Dobro. Kada bi on nešto s njom krenuo da igra? Kako ti je reagovala? Da li bi to imao istu težinu kao i s ovom ili ne? Naravno da. Naravno, šta će mi se trlja o... Ne trljanje, a drugo igranje neko, ono, bez vas. Normalno igranje, da, a nenormalno igranje ni sa Jelenom Golubović, jer oči vadi mi njemu u njoj iste sekunde. Eto, čuješ. Znači, sad... Ne, samo dođem ovako i ovako, vau, čao. Ne, posle bude... A joj, možda priča dosta, ja radim šta ja radim. Ja ne slažiš tako što ti hoćeš. To ne smije ti. Neobiđenja. Ali to ti je upravo to, ja ti o tom i pričam. Okej. Ali nemoj onda poslije ideš sa mnom i vičeš, nisam to uradio, nije šta, tripoš nastalo. Pa vjerovatno nisam to uradio, zato što ti vidiš nešto što ne postoji. Evo ovako, ja neću da pravim nikakav skandal, neću da reagujem ni na što. Ako budem nešto... Ne, i ako budem nešto vidjela, samo ću da se pokupim, dođem kuće, da ga spavim, to je to. Neće me kazniti, znaju situaciju. Evo ti, samo posmetri cijelo večer i na kraju žurke mi reci svoje utiske. A jes, baš ja ćeš ga uvora šta raditi. Ne, samo ne, baci pogled povremeno i samo mi na kraju žurke reci svoje utiske. Ali, samo ti kažem, aj sad... Ti kao, evo treća osoba. Demantuj me. Bili su 4 žurke ili 5. Dobro. Pa sve 4 bi isti. Na jednoj nije imao djevojku, a druge 3 imao 3 različite djevojke. I sve 4 žurke radi isto. Ti sad očekuješ da on stvarno u petoj žurci ne istraje. Sad dobro pitanje. Boli me kurac to što ona nije znala da odreaguje ili što njemu nije stalo do te neke veze, boli me kurac. Ne, kažem da njemu se stalo. Treba jedna djevojka ostati sa mnom, gdje je žur? A tu te ovo još nismo vidjeli. Samo ti daješ gaz bez veze, on je klinac i on shvata to tako. Ne daj mu gaz, nego ti pitam šta bi bilo. Tu teoriju mi još nismo vidjeli, moje dvije žurke s istom curom. To svakako to je istina, to nismo možda dočekali. Ne možda očekuješ da vidiš sa dve iste ribe da ja budem večera s njim, onda mi se krlja sa Nitom i ja da budem sljedeću žurku s njim, si lud? Neću, ništa. To nikako, to nije ne poštovo, ali ja mislim, Ana, ti nećeš večera se izdržati sat vremena. Ideš ti poludeti i ideš otići ovdje, iskreno. Nemoj posle mene da... A dobro, a ne, okej, ja mogu da poludim i da odem, ali ja kad budem otišla večera, ako dođe do toga da sam otišla... Svestan je, evo ja ispod njega pričam, ali ako neću, kunem ti se, znači ništa neću da pravim, neću da reagujem na sitnice, ali bude li došlo do toga da ja odem sa žurke, otišao sam sa žurke i to je kraj, nikakav prilazak više meni, nikakvo priča, ništa, znači ništa. Mora da bude jasno, jedna stvar je to da on mrzi da ga tako davi. Ja sam to javno rekao. Čuješ ti? Što ćeš ti od mene? Evo ti, ja ti govorim samo ono što mislim, jer ga kontam. A šta, ti hoćeš mene, a da možda radiš sa strane neke stvari, jel to hoćeš? Nije to sa strane neke stvari. On je sad takav, ti se pomiri s tim. Ja mogu da ga razumim da neka... Ne znači da ja moram još sa strane, ako... Ne znam si izrazio. Za mene neko davi, razumiješ?
To nema veze s tim. On svata... Šta te davi? Slušaj, on svata ništa loše ne radi. Objasni mi. Ne mogu biti ti... uvijek s nekim stalno. Ja nisam s tobom stalno. Nisam. Ne, nisam. Mi se treba nešto uzvaničiti vezu. Ako ste rekli da u vezi smo, zašto da ne bi dolazi do ovakvih stvari? Ako vam je lijepo... No kakve stvari? A evo ovakvi prepreki, da ti ne možeš biti stalno, ona nju povrediš time. A malo ste se zajebali što ste mi Tigan pomerili, taj film nećete da gledate. Ne znam. Kako god ja neću, ne palim nikog, neću da palim, samo nemojte mene miješati, nemojte da bude posle. Jer već se desila situacija, obuma da vam kažem, kad me jedno pitalo, drugom sam rekao, prene onda posle, ispao sam ja kriv, tako da neću... Nisi ti kriv, ja sam njemu rekla, ti si sve meni preno i njemu si sve preno, što sam ja rekla. To vidi, ja to ne volim. Prvo, zato što je bilo onda sa njim i Sandrom, pa onda s Danielom i Sandrom, ja sam ispao uvijek nego ih ne jebem. Znači tu sam, brate, pričamo, zezamo se. Ti si meni samo rekao šta si pričao s Danielom. Nemojte mi pričati o povjeravanju, on ga mi kaže, ti me pitaš šta je on meni rekao, to neću išao. Ili ja pitam, šta? Za nju ili za neko? Ne. No, aj sad cereš majke mi, sad majke mi cereš. Ne, ne, ja da pitaš što radiš nekim. A ne može da, ali to ne može da pita jer nema povod da ne vidi to, vidi da ne radim, razumeš? A to, zašto se serem onda? Zašto serem? Pa ne možeš nikog da pitaš jer sam vidiš. Ne, ali to je onda, vraćam se na moju priču, njoj je potrebno mišljenje svih ljudi, meni nikom. Jeste srao za Marka, ono kad je bilo, kad znaš što ispred bilo, to jeste. Dobro, to sam bila kriva. Pa, ali to ti kažem ne. Ja priznam kad sam kriva, ona priznam kad je kriva. Ali ti si u pravu da ti ništa ne radi, zato nemaš da se. Ja, ali ja nisam... Ja ništa ne prenosim. Prvo to, meni ne može... Ali ja nisam tad nikog išao pitat drugog. Pa nije. Bar ne znam, bar mene sam. A onda ti odeš kod drugog, kod petog, kod desetog i sve ti nešto drugo stavi u glavu i onda ona... Ne, ja samo tebe pitam za mišljenje, a ostali ljudi dolaze sami i pričaju mi. Šta si rekao? Ja ću ti rekao govoriti iskreno, to on zna. Ja sam direktan mnogo, boli me kako što mislim. Ali ti si meni sinoć samo rekao, šta ti je Daniel rekao? I rekao sam mi se ono, alo, kad mu Daniel kaže, kad Daniel to kaže. Kad Daniel kaže da treba smiriš, treba smiriš. On kaže, malo, ono, već si šest u sedmu smudu. Ne može on ništa reći. Pa to ja sam mogu šta rekao. Ona me pitala šta je Daniel rekao. Ja prepazio sam. A ja sam niko ništa reći. Nije to stvar, ko je riba, dalje riba, pari me kurac, slušaj, nije u tome stvar. Jeste, velika stvar, nije to, nije to, nije to, nije dobro, naravno da ne pričamo o tome, pa ne možeš da porediš ribu koja se izjebe na keca i mene koja se ne izjebem nikad na keca. Pa poredim, baš zato ti kažem da ne možeš ovo raditi sa ovom, isto sa ovom. Šta je priča? Pa ništa, brate, sve okej, sam pali sljedeći put, molim. Slomit ćeš rame, brate, ubiraš u stenu. Ti meni još gađa preko stola, ono. To. Jebote, oko se ponio, pa kaj ti sam. Da, ali nisam. Da, bili u vis, ali sam ja u tom momentu kako se okrenuo, sam otvorio oko, vrate, ja sam otvorio. Šta sam ja uradio? Ja vidim sve. Aha, dobro, znači sad ti... Čula sam da se sviđa. Ti i mene? Da. Evo toga sad to. Ne znam, ali neću se sviđa. Ovo sam vidio, da, ne znam. A ko ti je to rekao? Ne znam, neko može biti sve ne interesu. Ne može neko da meni priča kako se ja zaljubljena u tebe, pa se zaljubljena u Marka, Marko... A ko, u koga si zaljubljena? Ko je to rekao? Ne, ovdje mi rekao. Ja nisam ušao, ono nijedno. Ti sad tražiš izgovor da bi mogao praviš sranje večeras, ali tako? Halo, smije se, pičko jedno. Smije se i to... Ništa, pa stani sekundu. Ne, jesi ja sad nasmijala Marka? Nisam ja sam, ne gledam te, ja ne gledam te situacije. I to, ono da se ne vidi, i to pogled onaj skroz drugi. Kunem ti se da ne, kunem ti se da ne, kunem ti se da ne. Evo, kunem ti se da ne. Ja ništa nisam. Evo, si ti meni danas zaklao brata ili šta već, ja ti kažem kunem ti se da ne. Ajde što, neće ovo smoga pričati. Ali ne znaš što sam se razvijela, nisam se njemu razvijela. Samo što sam, nemojte molim vas da pravite skandali, ali to ne treba ni tebi i tebi. Ne, nisam se nasmijela direktno njemu. Jesam se, ali ne direktno njemu, nego sam se nasmijela zato što sam ja u istom momentu pomislila isto što i on. A to je da ovaj to namjerno uradio sam. A to mi se? E, da. E. A kad neko drugi to namjerno radi, a ja nemam ništa s tim, evo daj pro. Imam li ja nešto s tim? Stavno, ja znam šta da kažem. Ima pravo. Ali dobro, ajde, Saver, nemoj sad da jedeš govno, šta si meni pričao? Šta si meni rekao? Ne sam više svaki put ovakva pričao. A nemoj sad da jedeš govno, šta si meni, je li normalno njegov ponašao s Majom? Ne, nije normalno. Mora da skloni se, da kaže da skloni, da nemoj mi da kaže. Nije, da se skloni, rekao sam ti što. Neće, to što neće, nemoj mi da kaže. Ali nije normalno. Pa dobro, može da skloni, ako će, ali neće, ne moram, nikoga ne tražim. Ja ga vidi, ja ga donekle razumijem. Ja neka mi ne uvati to ludilo. Vidi, samo ja stvarno neću, neću da mi prodaje priču da to ne radi zbog toga i toga, zato što će on joj da pokaže da ona ne može da bude s njim i onda da mene sjebe jer ću se usrati u život posle toga. Bude li me sjebao? Ali usrat ću mu se u život. Obožavim, mnogo ja glim. Ej, treba tako imaš stavu, da.
Brat je, majke, mi, ajde, brat. Ajde, brat. Ajde, spali. Ajde, nek spali ovo. Jesu, sinoć.